Cześć, będzie mi Branko, ja to będę zaszedł nowy na moim kanale, danas igramo Crosshair in our strike. Ej, ljudi, ja sam prešao nekoliko levela ovde, bukvalno sve. Želim da vam, teo sam da između epizoda pređemo ovaj level da vam pokažem. Šesti level na kom, nekim čudom piše Kia. Da. Ne znam, to samo moramo pređemo ovaj level, ljudi. Ovaj level, pa ćemo da odigramo još jedan i možda još jedan, pa ćemo završiti epizod. Ovo, maj, ti izrešio tamo. Se pitati gdje mi onaj brat sa bombama. Pa on nije mogao da dođe tu zato što... Kako? Ne vredim da zone bombe, uradnit će cijelu zgradu. Tu. Ne! Čekaj, ti ja to... Tako, tu. Evo mu prinjen snajeđe. Op. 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 U negdano mjesto. I u bulju. Plak. Ja da je rokog. A u srce. Kaj kontroli sa tijelu pušku, što je najgore. Vitali. Zvezi se. Dobijem 4 sam bonus. 190. Ljudi, temo bi vam pustim zvuk, ali pustit ću tako slučajno i muziku. I ne želim da mi je kopranta. Hata, šta će ovdje da se desi? Umre ovaj ili ovaj. Mislim da ovo što trči. Jep. Jacob. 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 A?
Oni kreće ovo. Moje. Ne mogu da stavljate ovo. Oni trebali, da nisam kod mene, kod tetke. Kod tetke. Tako da... Neće biti što često izlazi. Neće izaći to što da se ne radi kod pod nekom internet. I dok ne ono da brođe, ako su i to. Tuto što izaći možda. A, sad ovaj moram da ubijem. Sad već ćemo rešimo tako. Sad ćemo ona samo tako. To im ostalo inače. Prekriče uveče očekivali 1. maj. Znaš. I to im ostalo. Malo će vapa, kupi dva kada će vapa i jednu koko što sve povoli. A? Ovo je prvi sad. Koga će ih sad imati sljedeće godine u školu? Pisto, koji sad? A koga sad? Tri. Sada tri. Tri, pa dok neko će biti. A kuću neko... Dići će jedno. A bit će djupe, šta, četvrlo. Biće li sad ovaj Nimer, Boris i njegov... Troje. Ima, ima, ima sad, trenutno. Dok je prvi ili preškolski? Četvrti. Ovo je što žensko uči? Da. Uči sad. A što je uča s tobom onda? Ne, samo su... Koji ti? A debela je izišla na jedna što bila debela? Ne, to je. A. Ovdje je četvrti. Hoće biti joj Petrovija. Koji može ti škola i zaporiti ako ne bih mogla. Bila se zatvorila pa se porila. A gdje uči mali onaj tvoj rođak, Branko? Aleksa. Aleksa ili Marijan? Aleksa. A, sa mnom. Da li ovi ono ću poradu? Orilje. Da. Je li mista škola? Ima samo jedna, ima samo srednja i osnovna. I u Orilju ima samo jedna srednja i jedna osnovna. Ja, Mirca je učila u Orilju. Sad će ona... Sad sam upisao da ne znam da li je prušto ili ko nađe će. I ovako, samo manje koji ovaj prozor mi pukao to ovako. Samo manje. Kuga? Ovo ne idemo ništa pa. Prebacim. Ne mogu ja to će gledati. Samo već prebacu kako ti prebacu. Ne mogu idu pa neko na plavu.
potre ovdje te neđu neki pa. Da, da. Ima nešto plavo, nešto je prvo to duđe. A plavki? Ja, to ne smije. Ovo prvo da ću neki seći da ostavim kao noga. Možno, samo ću ušeti mišu kad završim ovu. Mi igramo neka... Pa ima li možda igra da te igrice kupu plavo, ko ima se? Ko? Pa Miloš je, ko da šta je vlada. Da Miloš, pa Miloš nas sobi se. Ko da Miloš uva, Marijin je brat. Mislim da te to igra to plavo. Kad bismo čuma. Šta pravo žeći, kada po one neke žeći. Ko je tebi kupio Varsu? Tako. A njemu deda? Da. A? Da. A je li Marija na polju? Deda isto. Kupio je deda njemu? Da. A tebi nije? Nije. A te će kupiti deda na polju. Deda ga primi penziju i više malo penzije. Što sad mu se odbija za neki zamrzivač što smo kupili? Kad se kupio, skoro? Kad nam crku, onaj stari ima neki. A vi ste kupili bili jedan oni ljudi dolje, gdje sam i ja pa šla tali u vanju. Ja, šest tedna, da, gdje se gleda, sam nešto. Eto malo, fantazija. Služili, primisali, spravisali. Tano ne voli da reče, ušto mi čuvala je od 11, 2 sat, 5, 11, zignala, samo što sam je gledala što te čuvala. Jelo šiša s mamom, kao bi ona druga, bez rogova. Bez rogova. Da, sve zove. Da, mi, ja i teda i nju jelo šiša i Branko i teda rogu. Na dan. Pa rogu je najlakše nekako šišati. Roga je ta, ovo ti je bliska. Ona nije šišata nikako, znaš. I ti ovaj ljubičak. I ovaj belgijska nisu šišati nikako. Ima jedna su trojama malo, ja bi jednu žensko nekako malo. Teško li išpno je. Ono prestiglo drugo što je se zadnje ovdje na diska. Pa prvo su jedna vaša, pa potom ovaj druga diska. Sad imam jednu disku i ovdje. Ovo je sustro, ovo je lupo, ovo je lupo. Ko? Moram u nasu prava i meni je skoro bi stvog novi, ovdje ste sotni, gus. Nešto šparču. No. Šest sati.
Perdi, ma non perdi. Yeah, Vidimo se u sljedećem epizodu. Tako da, pause.